Dobar dan. Evo nas dan pred Uskrs. Malo da vam pokažem elan pčela i apikomoru. Ajte. Pčele rade punom parom. Bagrem na sreću je stigo u svojoj drugoj polovini cvetanja. Ima još 4-5 dana da se nešto ogrebe. Centrifuga će ipak da radi. Kako je vreme bilo, sad je odlično. Vidite, pčelice rade punom parom. Apikomora. Evo ga pčelinjak. Srećom, rojanja još nije bilo, zato što smo uradili sve radove na vreme. Možda će i nekaj da se roji, ali to je prirodan proces. Evo su pčele. Ne znam da li možda čujete zujenje. Imamo kombinaciju pološki, dadam blatove i ervejke. A ovo su dadam blatove 12-ice koje rade isto punom parom. Godina ne bi trebala da bude loša. Evo ga i novo postolje. To ćemo posle bagrema da razrojimo 10 košnica. Da imamo za sledeću godinu. Mnogo je dobro doći u pčelinjak kada je ovakva situacija. Ovo zujanje, nekome je muzika za uši, a neko se i plaši. Srećom. Vidite kako to predivno izgleda. Ovo je za svakog pčelara raj. Kada se bagrem lepo otvori i kada vreme posluži. Neke košnice su bez nastavaka, neke sa 2, neke sa 3. Pološke izuzetno dobro rade. Iako ljudi imaju odbojnost prema pološkama, ali boga mi dobri su. Evo, vidite šta rade pčele. Dadanke ima i sa 3 nastavaka. Odavno nisam imao 3 nastavaka. Vidite ove reprezentativne. Evo ga bagrem. Još se nije skroz otvorio, još se nije zatvorio, ima onda med još par dana. I tako. Eto. Toliko za ovo javljanje. Doviđenja.